Ovo je jedna utakmica sa Hajdukom u finišu sezone, kaže, neobični remi napretka i Hajduka. Da. Tu je bilo čak i sumnje da nisu čista posla. 2-2 je završeno. Da. A vi ste vodili 2-0. 2-0 smo vodili. Je li zaista bilo nešto dogovoreno sa Hajdukom ili... Jeste. Eto, nema. Ne, mora da se uvijek istina sazna. Jeste. Mi tad, da tad nismo primili gol kući. Aha. Ja kažem, momci, kako moramo, moramo, slušaj, ipak je Hajduk, Hajduk. Kako kažu, mora tako da bude, jer sećam se, kad smo igrali prve godine, bilo je 1-1. I sećam se, Šurijak pođe, sam pođe prema golu i stane. I onaj mu uzme loptu. I onda postaješ dužnik. A tamo kad odeš kod njih, onda to im napune koliko hoćeš, razumiješ? Ne pitaš se ništa. Ne pitaš ništa, ma kakvi dogol, kakvi djavoli, razumiješ? To ti je to.